ono, snašao sam se dobro. Jel imam tu iskusnog čovjeka pored sebe, imam mene... Koji je vodio tvoje ratove. Dugo i sporo, a on je puno brzo i puno bolje, puno brže to prošao. Zato što ima nekog, ima sa njega, on ima nikog da ga upute u to sve. Mislim, ima je Sepa, Sep nije bio nikakvi sukup. Sep se nikad nije zvađao u životu s nekim. Da, kaže Sep ovaj bijel u redu. Bijelo. Kad je pacifist jebi ga. Da, nećemo puno. Ali ti si stao, ti si kad je bilo frka, sad sam se sjetio, ti si stvarno stao iza njega, ono, i status. Pa gledaj, ja sam ti bio doma i baš su počeli ružno pisati o njemu. Mislim, glupost. I Mavrović isto rekao neke gluposti. Ja tog čovjeka ne mogu tada više gledat. Niti ga ne želim gledat. Mislim, tako nešto reći jednog mladog boksača. Koji je takav boksač 4 godine, napravio sve. On je 4 godine boksao sa ljudima koji, ne znam ja šta, ovi Hrgovićevi protivnici, mogu njima biti sparing partneri. Znači, ne mogu uopće usporediti razinu kvaliteta. I sad oni svi po njemu počeli oplest. Ono, ja sad šutim, onako neću se, ono, ja se petljam, ali neću previše, da ne bi preuzeo sa njega pozornost. I ja ležim doma, tako je ono, jedan dan. I mene počne nešto, prate, bio sam lud, ja sam slomit kuću. Samo odjednom? Da, sam baš ne počeo, znojio sam, počeo sam znojit toplo i onda sam rekao, idem napisao status. I onda sam napisao taj status. Od metra, status od metra. Uuu, kako mi bilo lijepo, ja sam odgovorio. I onda sam ga puknuo i odmah zvali me odmah NetHR, RTL, 24 sata, svi me zvali. Svi su čekali da neko nešto kaže. A svi kao da se bojimo, mislim, kao da se neko nekog boji. Znači, ja ne kužim koga se trebamo bojati, ja se ne bojim nikog. Jesi očekivao da će medijska... Očekivao sam, ali ne tako, ne tako. Živjeti 24 sata me zove, a je Bog, šta je ono, Facebook, kako Facebook, rekao, znaš. Tako da, to mi je drago da sam mogao malo skinuti, samo da skinem s njega. Razumiješ, jer on je jako mlad dečko, strašno da letira pešnicu, a toliko staviš na njega, vrati, puknut će svako, znaš ono. Mislim, ono, to sam ja javno rekao tu već više puta, ono stvarno za vrijeme turnira u, gdje je to bilo? U Rusiji, da. Pričat tako u novinama, ono je bilo suludo. Znači, suludo, ono, baš nema veze s mozgom. Bolje da...